Zima se ne može zamisliti bez kiselog kupusa i turšije, a priprema ove zimske đakonije se polako privodi kraju, ako je sudeći po prodaji kupusa na Tvrđavskoj pijaci u Nišu. Prodavci kažu da je prethodnih dana prodaja bila u najvećem jeku, a da sada polako jenjava, a na pijaci se već može naći ukiseljen kupus. Mnogo manje u odnosu na prošlu godinu i ranije. Šta to znači? Da li domaćice manje spremaju sada kiseli kupus i turšiju? Pa i manje spremaju, vreme ne pogoduje baš stavljanju kupusa, pošto je veoma toplo, ljudi nemaju ideje. Da će ona soliter da stavi kupus za kiseljenje? Ko ima dobar podrum, on uzme, stavi. Obično stare bake, starije ljudi to stavljaju, mladi, teško. I koje su cene? 35 dinara i 25 bea. Polako jedno, turšija, kupus. Ajvari su već gotovi. Je li sada pravo vreme za turšiju? Pa i jeste, ali pri kraju. Pri kraju. Neke su već gotove. I šta je najbitnije za dobru turšiju i za dobar kiseo kupus? Volja, kvalitetna roba i onda recept zavisi. Ovo sad internet i ovo svuda mlade mogu da pročitaju tamo. A mi što stavljamo godinama, već ono ustaljeno. U prošle nedelje, preprošle, slabo je išlo, nije išlo u količinama, ali sad u zadnju ovu nedelju dana, ovo je otišlo duplo više nego što je bilo i prošle nedelje. Cene su isto porasle, što se tiče crvenog kupusa, on je sa 40 dinara do 50. Beo je to oko 30 se vrti još uvek, ali crveni je otišao malo više. Počinje već da se kupuje. Kada je pravo vreme da se sprema kupus? Pa sad. Sada je pravo. Koja je cena sada ovako ukiseljen? 100 dinara ovako ukiseljen, kilogram. Šta je sve potrebno da se napravi dobar kiseli kupus? I voda. Ništa više. Na pijaci se može naći kako beli, tako i crveni kupus. Kako kažu prodavci, crveni kupus ima više vitamina i daje boju rasolu, ali mu je potrebno više vremena da se ukiseli. Također, iskusne domaćice znaju i koju sortu kupusa birati za turšiju i za kiseljenje, jer nije svaka vrsta kupusa dobra za pripremu ove zimske poslastice.